что путь бурдон, где баш сать. Правый цикад, супер шпион, есть но миг и садокретен. Купила, скроз се слажу с минджуше, кое съм узела прошла неделя. Мързим 80-те. Довольно. Ке паса? Данас и данас слышишь широко тружный центр и све около тебе. Али много е рано. Моремо одмай да идемо. Не, можемо и да сачекамо да веч проберу све што валя. Špijonski mail. Dolazimo u grad, volela bih da se vidimo i prisjetimo starih dana. Tvoja bivša drugarica iz benda Temi. Nevjerovatno. Jerry, ko je ta Temi? Bili smo zajedno u bendu dvocifreni broj. Nisam je video preko 20 godina. 19 godina duže od mog postojanja. Mnogo je prošlo tada. Valjda će me prepoznati. Misliš sad kad ti imaš dvocifren broj ili već imaš trocifren? Vrlo duhovito. O, čekaj, ima još nešto. Isto je kakve je, se sećam, samo je starija. Draga Temi, mnogo bih voleo da se vidimo. Gde želiš da se nađemo? Maskenball. Ne, još bolje! Moj poslednji izum, 80-ator, je upravo testiran i potpuni je hit! Jeli, objasni mi podrobnije. Treba samo okrenuti točkiće, pritisnuti dugme. Sljedeća stanica Groove i Sayonara špijunke. Ko bi rekao da je to i lako i zabavno? Kad bi samo još iskoristio svoju tehnologiju da središ ovo mesto, sve bi bilo savršeno. Pa da potrošimo celu ušteđevinu? Nema šanse. Idemo u najfantastičniju prodavnicu cipala na svetu. To si rekla i za prošlu. Veruj mi, ova je fantastičnija. Imamo sreće što živimo u gradu koji prati sve najnovije modne trendove. Sa kajžićem oko članaka ili iza pete? Oba! Šta mislite, šta se događa? Možda Rick i Mattis ima koncert iznenađenja u kafeteriji? Nije valjda! Hajde! Ove ne izgledaju baš
srećno za Rikijeve obožavatelje. Šta se događa? Šta se može? Šta rade? A? Nekako sve i svi postaju retro. Ali kako? Gledajte, onaj tip tamo! Nema prava da radi takve stvari u našem tržnom centru! Ovo je šešir! Ovo uopšte nije šešir! Ovaj grub i nađemo Jerrya. Mine is yours, yours is mine. Yes, our love is cosmic babe. Naša ljubav je kosmička mala, draga moja. Devojke. Jerry, nešto se užasno čudno desilo u gruvu. Kreditna kartica vam je odbijena. Ne, bio je jedan tip. Sa još nekom dvojicom. I odjednom je nešto bljesnulo. Neka ogromna puška i pojavilo se neko plavo svetlo i onda... Svi su bili obučeni vrlo čudno. Kao ti. Oprosti, od kako ih je to pogodilo, ponašaju se malo čudno. Možda je samo promocija u tržnom centru. To bi bila veoma loša promocija. Je li moguće da i tebe pogodilo? Mene je pogodila samo nostalgija. Verovale ili ne, ovako smo se oblačili pre 20 godina. Pa valjda nije bilo važno šta nosite, jer nije bilo struje. Danas idem na večeru sa starom drugaricom iz benda Temi. Ti si bio u bendu? O da, dvocifreni broj. Nikad čula. Ne sekiraj se zbog toga, nisi jedina. Isidora hoće da kaže da ste tada bile male. E pa sada, zbogom. Naša ljubav je kosmička mala, draga moja mala. U redu, devojke. U jednom trenutku smo u napadu šopinga, a u sljedećem bežimo od napada. Zar ne mislim da budeš ti? Ti? Ne, nisam ja, ti si. Devojke, prestanite. Ovo je ozbiljno. Clover? Izgledaš li ti to mlađe? Mora da je zbog hidrantne kreme. Alex, ti također. Ovdje se nešto događa. Isidora, skeniraj grad i vidi ima li traga od buntovnog muškarca sa dva zla pomagača. Izračunavam koordinate. Ja sam devojke 80-atorova, znaš šta to znači? Da, videli smo šta si uradio u gruvu. Dobar posao. Samo je pitanje vremena kada će špijunke postati prošlost. Ne bih da prenosim loše vesti, ali pogodio si samo dve od njih. Šta? Dobro, idem da dovršim posao. Devojke, došlo je do nekog incidenta u gruvu. U gruvu? Moramo odmah tamo. Ne smiju da nam diraju omiljeno okupljalište. Idemo. Sačekajte opremu. Danas ćete dobiti rentgenska kontaktna sočiva, svetlo-plavu šnalu, spravu za praćenje i lasersku turbiju za nokte. Srećno. Ja ću. Hoću lepu šnalu. Dobro, ovo baš nije u redu.
Jedan napad na gruv je dovoljno loš. Dva napada su već horor. Gde su štandovi sa šejkovima? Nisu postojali 80-ih. Ali žedna sam. A ja sam umorna. Nemamo vremena za piće i dremanje. Hej, pogledajte. Ona devojčica izgleda kao Mandyna mlađa sestra. Pa to jeste Mandy. Super ste se obukle. Da nije bila rasprodaje u diskontu? Kad si se poslednji put pogledala u ogledalu? Moram da kupim ovo ogledalo. Kao da skida 5 godina. Ne možeš da ga kupiš, moje je. Ali ja ga želim. Za analizu. Au! Za tvoje dobro. Zašto se ovo meni dešava? Sad iščupaj sebi. Neću. Jao! Isidora, moram ovo hitno da analiziramo. Važi. Imam rezultate. Hajde kaži. Sadrži supstancu koja umanjuje starost svega sa čim dođe u kontakt. Znači, zrak koji onaj tip bacao podmlađuje sve što dohvati i vraća vreme unazad. Ne samo da izgledate mlađe, i DNK vam je mlađa, što znači da nemamo mnogo vremena. Hajde da uhvatimo tu zloću dok ne bude kasno. Danas izgledam neobično dobro. Temi! Jerry, izgledaš neverovatno! Ti takođe! Ne mogu da verujem da je prošlo 20 godina. Hoćemo li? Te ribice su sigurno ovde negde! Zlikovac je sigurno ovde negde. Nebolje na 12 sati. Dobrodošla u klub. Moramo da ga pronađemo. Fuj! Šališ se? Šta je? Ne možeš da legneš na pedalu. Jedva da možeš da je dohvatiš. Kako si se setila benda posle ovoliko godina? Slušala sam radio i pustili su neku bezveze pop pesmu. Pomislila sam, ja sam ovo radila nekad i bila sam mnogo bolje. Bili smo dobar tim. Nisam ni znala koliko mi to nedostaje. Osećam se tako podmlađeno. Da li bi možda hteo da ponovo osnujemo bend? Pa i meni je to palo na pamet. Kako da uđemo? Ovuda, hajde! Mi je da prijavim da je postignut napredak. Ovaj glas mi je poznat. Zvuči kao naš stari prijatelj Bogi Gas. Mislila sam da ga više nećemo čuti. Potom ću pretvoriti Beverly Hills u svoju ličnu zemlju snova iz 80-ih. Nije sam. Sigurno si to munđava s nekim. Ali sa kim? I da li si ti to upravo rekla do munđava? Za nekoliko sati bit će kao da špijunke nikad nisu ni postojale. Devojke, hajde da mu pokažemo da postojimo. Hajde! Stop!
minuta ni ti ni tvoj bol više nećete postojati. Dobrodošli u moju najomiljeniju sobu u kući. Ja zovem Neonsko groblje. A sad kad sam vas konačno uklonio, mogu da pretvorim svet u svoju ličnu zemlju snova iz 80-ih. O tome je ovde reč? Ja imam 10 godina i čak i ja znam da je ta ideja bezvezna. Ko bi želeo da se vrati u 80-te? To je bilo pre 100 godina. Trebalo bi da krene da prži otprilike... Toplota od neona se stvara tako brzo i intenzivno da ćemo se istopiti ako ne smislimo kako da pobegnemo. Bila si pametnija i kad si bila mala. Sećaš se našeg koncerta na Vašaru kod kartinga? Kako da zaboravim urlanje mase? Ili je to bila gužba u saobraćaju? Mm. Šta ti je? Da li vidiš isto što ja? Misliš da je u redu da mi... Šta? Šta se događa? Šta to radi? Ovo je nešto novo. Zdravo svima! Mi smo dvocifreni broj i došli smo da unesemo pop u vaš svet. Mine is yours, yours is mine. Yes, our love is cosmic, babe. Interface within a space. Let us taste the sweet moon girl. Do not fear the stratosphere. Come and hear the sweet tune girl. We are one till time is done. Feel the sun and heat soon down. Mine is yours, yours is mine. Yes, our love is cosmic, cosmic. Nego ranije. Treba mi malo vode ili ću se sve žurati. To je to! Voda! Šta to radiš? Malo razhlađujem situaciju. Kako je već bolje, ali kako da siđemo? Eto kako. Okej, okay, hajde da brzo uhvatimo tog tipa jer će uskoro vreme za spavanje. Hajde da vratimo Boogie Guns u 80-te jednom za svakda. Još jednom, mi smo dvocifreni broj i hvala vam što ste došli. Jerry, čuješ li me? Jerry! Brzo se vraćam. Šta je bilo, Sam? Prekidaš me u nečem veoma važnom. Mislim da je moje važno važnije od tvog važnog. Shvatio sam, dolazim. Izvini, nešto hitno je iskrslo. Nema problema, samo napred. Ide na zapad glavnom ulicom. Brzo, možemo da ga stignemo. Ste u neonskom groblju. Ako vas to nije dokusurilo, ovo sigurno hoće. Jerry, hej, izgledaš sjajno. Hvala, ali nije trenutak za komplimente. Šta to imamo ovde? Boogie Guns pokušava da nas zrakom pošalje u zaborav, a grad pretvori u svoje igralište iz 80-ih. U redu onda. Cool!
trebalo je da znam. Moj zli brat upravlja svime. Vrbovao je više naših starih prijatelja nego što smo mislili. Ne znam za vas, ali ja moram da izađem iz ove odeće. Mislila sam da će sombrero u grubu biti najčudnija stvar koja će mi se danas desiti. Šta to radiš, Jerry? Pišem Temi da li je zainteresovana da ponovo osnujemo bend. Ne znam, Jerry, ti si zauzet čovjek. Kada ćeš imati vremena za probe? Ja verujem u odvajanje vremena za ono što voliš. O, odgovorila mi je. A da, veoma sam zainteresovana da osnujem bend, ali ne mislim da si ti pravi izbor. Ali mi smo duet. Da, bili smo, ali sada nastupam solo. Da li to znači da je sad jednocifren broj? Ne brini, Jerry, još si član naše grupe. Zdravo ljudi, danas ću vam pokazati jedan od najboljih fudbalskih poteza koje znam. Pimpovanje lopte glavom. Treba samo da stavite loptu na glavu i počnete polako. I veoma brzo pimpovat ćete kao profesionalci. A onda, kad vam dosadi, zaustavljanje je lako. Samo malo, mislim, u pomoć! Neka mi neko pomogne! Zaustavite je!